Evo ovako, na početku bih i ja čestitao slavu svim članovima, simpatizerima i građanima Srbije i Pirota. A što se tiče izbora i aktivnosti vezanih za predstojeće izbore, napomenuo bih da je jedino Srpska radikalna stranka ostala dosledna svojoj politici i očuvanju Srbije i srpske tradicije. Ta naša doslednost nas je skupo koštala u smislu rezultata na zadnjim izborima gde nismo prešli cenzus. Mi jednostavno nismo hteli biračima da govorimo ono što žele da čuju, nego ono što smo mislili i što smo ubeđeni da je najbolje za Srbiju. Međutim, evo, posle tih loših rezultata već imamo dobre, da kažem, rezultate. Sve više ljudi uviđa ispravnost politike Srpske radikalne stranke, kad to kažem mislim na pridruživanje grupe Obraz i Naši, koji se bore isključivo za očuvanje srpske tradicije i svega što je srpsko. A što se tiče povratka doktora Vojislava Šešelja, nažalost nemamo nikakve informacije. Nadamo se da će se što pre vratiti iz Haga i o tome ne bih imao šta da kažem. Njegov povratak iz Haga bi sigurno drastično promenio našu političku scenu.